prijevoz tereta, jebi ga. Izvini, prijevoz tereta, nije prijevoz terena. Ne znam šta pričam, brate, pusti me, nije mi lahko, je rane. Imam jako komplikovan roleplay, iskreno. Prijevoz tereta. Možda bivalo da ne vidio dostavi auto. Ne znam. Ne znam, jel pametno. Nek ide do kraja sa njim. Hajde, nije toliko loš put, što? Naš čovjek ne skiraj se. Koji je prvi auto? I viva. Koji? Ha? Ek. Sačekaj. Ajde, ajde. Kaže da je neka Irina. Ajde, za mnom. Ajde. Možeš ti prvi? Možeš. Limun. Molim. Molim te, budi oprezan sad tamo. Ovaj deda je malo prevrtljiv, lud je. Znači da ne vadim oružje, ja. Pa, može, bolje nemoj. Pa ćemo stavit maske, a? Stavi sad. Se ne okreći dok se ne kaže. Dele pravo. Čas. Pretno. Vaši. Hvala. Jel to tu? Tu i tu. Kako je, Ibro? Evo nije loš. Pino baš, kom tamo je se ko mogu se neku dekicu ponijeti, rašći kakav puć. Tebi do toga. Pa ja fin ambijent ovdje što. Pa ne znam. Meni baš i nije. Pa mogu znat s kim pričam. Još uvijek ne.
Treba mi odgovor na jedno pitanje. Dobro. A molit ću se da budeš iskren i da budemo kratki. Dobro. Kome si sve rekao za modifikovane telefone? Tamo svojim mušterijama. Dobro. Dao si, malo moraš performalit za pitanje, šta te konkretno zanima. Zanima me, da li si Salki, koji radi kod Šefketa, dao informaciju u vezi telefona, bilo kakvu? Pa, kupovo je od mene. Kad me pitao, jel imaš još, rekao se, ja više ne nabavljam to. Da tražit će drugo. Šta sam mu rekao da će? Da ja to više ne nabavljam, da tražit će drugo. I džet ga poslao da traži. Nisam ga niče poslao, rekao sam da vidi sad imao ono sa nekim još. Ako može nabaviti, ako ne može, šta ću mu ja? Rekao sam da ne znam više ko to nabavlja i to je to. Moj bro, baš sebi nije razmišljalo ovih dana. Jel znaš od koga su dolazili ti telefon? Ne znam. Dobro. I ti si Salku poslao Limunu, jel? Nisam rekao da Limun nabavlja, nego da pita Limunu, jel znam, možda može neko nabaviti. Nisam nikome rekao ni, ni od kog sam nabavljao, ni kako, ništa. Misliš, poslao si ga Limunu i Šefketu? Da njih pita. To kome je on otišao, ja ne znam. Otkud to da Salko baš ode na svoju ruku? Pa ne znam, mene, od mene je nabavljao telefone, a kad sam rekao da ne radim to što ja znam, vjerovatno mu trebaju ti telefon. Nijem. Isto ko što je još dosta ljudi tražilo, samo što ja sam rekao da ne radim ništa, ali nisam ih uputio ni na koga. Kad sam rekao da tražit će drugo i to je to. Dobro. Nije bi da do kada nikad bio niće. Ne bi baš tako rekao. Radije ću poje smetak, pa nek misli ko šta hoće. Ja znam u glavi ucrtu šta mi je. Čini mi se da ti u glavi malo manje ima. Jer nekad neke stvari kad kažeš ljudima govoriš da izgleda bez razmišljanja na način koji govoriš. I kako šalješ te ljude. O, kako je Šefket? Prijatelju moj, znaš da se znao puno. S nekim ljudima nisi trebao da se udružiš. Neke stvari poput blinde nisi trebao da radiš. Ti znaš da su to moji prijatelji i da tu istu blindu rade moji prijatelji. Salku ili koga si već slao, koga si već putio kod mene i kome si već sve spričao telefonima, nije toliko ni bitno, ali trebao se to malo pametnije izvesti. To me sve moglo koštati glavi. Samo to me zanima. To sve me moglo koštati glavi i tom puno. Ali ja bi ga nažalost na kraju izgleda će koštati tebe. Ne vidim razlog. Ja vidim. Ja bih rekao Salko, Šefket ti prodaje telefone. Kupi od Šefketa. Pa vidi jednu stvar, možda zato što i ne vidiš razlog,
U tome i jest problem i zato mi je mnogo žao što smo došli na ovaj nivu na kojem trenutno jesmo, jer nikad nisam ni najmanje mogu očekivati da će doći do ovoga. Ali izgleda da si u posljednje vrijeme totalno pogubio konce. Pa sad, da li sam ja, da li je neko drugi, to je upitno. Jebi ga. Ibril, imaš neku posljednju želju? Pa i ne baš. Da li želiš da se nešto tvojoj porodici, da li u Bosni obezbijedi? Jedina porodica koju sam imao me izdala. Jebi ga, nije to izdaja, to je sve borba. Život i preživljavanja. Jedan proces preživljavanja mog i moje porodice i ovaj. Nadam se da razumiješ, ako i kako možeš da razumiješ, ali jebi ga. Razumio bi da imate razlog. Imamo i broj to debel. Ne znam, ja mislim da sam ja imao deblji pa vas nisam pobio. Jebi ga. O tom potom. Molim te da ustaneš. Pitat ću još jednom lijepo. Jer mi treba ta informacija potpuno ispravna. Pomoće mi u budućnosti ako želiš da mi pomogneš. Kako da pomognem nekom ko će mu ubije? Ti još uvijek ne znaš moje namjere. Ne znam ja tvoje namjere, Ševkete dragi. Ali ja ti kažem, nikad kome se pagu nisam. Kome si rekao sve za bankomate? I koga si poslao meni da mi traži modifikovane telefone? Ja ti kažem šta sam rekao za Alka. Šta sam rekao? Da ja to više ne nabavljam, da provjeri negdje drugo. Da li mu ko može nabaviti? Gdje ti ga poslom? Da provjerim. Podim ona. Jebi ga. Ti znaš kakav je dogovor bio. Da, samo što njemu nisam rekao ni da mu on može nabaviti, ni to iđe, ovo negdje ga pita da on može da poznaje neko. Dobro. To sad što je Salko radio, to ja ne znam. Ivro, pištolj te na glavi. Kome si pričao? Koga si poslao? I šta si radio meni za leđa? Ja sam radio za leđa. Ti znaš da ja mnogo znam. I da mogu sve saznat. I da sam dosta toga saznao. Ja ti kažem da ja tebi nikad za leđa radio nisam. Šta god sam radio, rekao sam.
to da idem sad okolo po gradu i da drukam ko šta s kim radi, ako ne poslujemo šefkete. Ja ne izdajem, prijatelje. Zbog mene jeste bila racija, jeste bilo sve. Da sam zasrao, jesam, nenamjerno, to sam ti rekao. Da sam tio, nisam, da ispalo tako, jeste, ispalo je. Ja sam posle toga mogao otići drukat, ali nisam, jer Ivan nije drukara. Rek smo, ne poslujemo više zajedno, uredno ne poslujemo više zajedno. Ti na svoju stranu, ja na svoju. Jebi ga. Ibro, ti znaš kakav je dogovor u početku za bankomate bio i za te telefone. Morao si biti svjestan toga da to rade ozbiljni ljudi. Ozbiljne glave, glave koje su iznad mene i tebe i dosta ostali ljudi u životu. Tvoja nepažnja je mogla koštati glave mene i ovo je jedini način da ja sebe operim kod tih ljudi. Izvini prijatelju, ali znaš da ovo ako ne uradim, da vrlo vjerovatno sljedeći sam ja. Oprosti mi, molim te. E baš. Bože, oprosti mi. Izvini, prijatelju. Stvarno mi je mnogo žao. A jebote, igrica mrtva, jel moguće ovo, buraz? A jebote, izbrsat ću sve bajke. Šta? Gdje si dobar? Nisam, brate. Kako budem dobar? Hoćeš da ja vozim? Ajde, molim te. Ej, ja, to ne mogu da vjerujem. Evo, to ovo je više od igrice, bogam ljudi. Ovo je nešto veće od igrice, majke. Evo. Jebi ga ljud, jebi ga. Da si dobar, Vlad. Pusti me, stao, vozi me na branu, molim te. Igrica mrtva, nikad više, jo. Ma nije, ne mogu da vjerujem, brate, 25 mi godina, jebote. Plačim zbog igrice, jebene, bog te, what the fuck, razumiješ, buraz, ono.
znaš. Jebi ga, brate, krivo mi, ali morao sam. Baš mi je krivo, buraz. O, baš mi je krivo, ali jebi ga, brate. Jebi ga, brate, previše je znao i... Previše je pričao, jebi ga. Nesvjesno, što je najgore nesvjesno, brate. Da je on... Da je on bio džubre od čovjeka, brate, pa išao namjerno, razumiješ, izletio za neke stvari u roleplay, ja bi to shvatio, brate, kontaš i ono, ono, mislim, bilo bi mi dosta lakše, brate, ono, kontaš da je to namjerno uradio, da je sve namjerno uradio, brate, ali jebi ga, jednostavno nije razmišljao, brate, u roleplay, morao sam, brate, okončat, razumiješ, jer jebi ga, onda bi ispadao ja iz karaktera I brate, ne bi bilo to, brate, razumiješ, onda možemo se popišat na taj hard roleplay, brate, jebi ga, brate, jer ljude smo permali za manje stvari, razumijete, i to je to. Jednostavno morao se razgraničiti to C i C, brate, ali evo, sad na kraju jednostavno ne mogu da razgraničim, brate, nije moguće, jednostavno, jebi ga, bilo jače od mene. A evo, te život igrica u pičku, te jeba. Znači ipak se voli. A brate, jebi ga, nije jednostavno, bruda, razumiješ, meli se. Igraš s nekim igricu, brate, 2 godine jebote, godinu, koliko već, nije jednostavno, brate moj. Kontaš. Znam i ja koliko njemu znači ovaj karakter, razumiješ, nije ni zbog toga jednostavno, brate, ali... Brate, da nisam ovo uradio, razumiješ kakav sam to ja vlasnik servera, ako prvi ja ne razgraničavam OC i IC, razumiješ, čovjeka sam upoznao i uživo i sve, brate, i znam ga i... Odličan momak, razumiješ, i sve, brate, i karakter brutalan, razumiješ, i sve, brate, ali... Jebi ga, brate, ono, jedna od ikona N-teama, buraz, šta da ti kažem, razumiješ? Nije to jednostavno, ali jebi ga, moraš IC i OC da razdvojiš, brate, ako si hard roleplay server, jednostavno. Bježi, evo, te dođem da sada sve izbrišim, dođem u pičku maternu, evo, te igrica mrtva, razumiješ, kad je ne možeš igrat bez nekog. Da sam te, ne znam.